Jutros je u Raški izmerena temperatura od 6 stepeni Celzijusa. Duvao je slab jugozapadni vetar. Do kraja dana nas očekuje oblačno vreme sa povremenom kišom i temperaturom koja u najtoplijem delu dana neće prelaziti 13 stepeni Celzijusa. Na Kopaoniku je jutro zabeležena temperatura od minus 1 stepena, provejavao je i slab sneg. Za vikend vreme slično današnjem, oblačno sa kišom uz temperature ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Jutarnje temperature će se kretati u intervalu od 5 do 7 stepeni, dok maksimalne dnevne neće prelaziti 14,5 deok Celzijusove skale. Na Kopaoniku za vikend kiša, susnežica i sneg. Početak naredne radne nedelje obeležit će hladno vreme sa povremenom kišom. Minimalne jutarnje temperature će se kretati u intervalu od 3 do 6 stepeni, a maksimalne dnevne temperature neće prelaziti 14,5 deok Celzijusove skale. Nešto toplije vreme i prestanak padavina prognoziraju se od srede, kada će dnevne temperature biti više u proseku za stepen 2. Biometeorološke prilike mogu relativno nepovoljno uticati na hronične bolesnike, a posebno na cerebrovaskularne i osobe sa disajnim tegobama. Moguće meteoropatske reakcije su bolovi u kostima, promenljivo raspoloženje i pospanost. Preporučuje se dodatna opreznost svim učesnicima u saobraćaju.